Pesma je dokaz da kvalitet uspeva i da nekako opstaje. Zahvaljujući mladim pevačima, mnogi se žale da mladi pevači snimajući svoje kavere prave sebi karijeru, ali možda je ovo pravi način da nekako sačuvamo te neke pesme koje se pevaju na nastupima, ali nemamo prilike toliko često da ih viđamo u medijima, jer nisu snimljeni ni spotovi, a ni playbackovi za ove pesme. Ivana Šašić je na dobrom putu da napravi comeback ili ti povratak mnogih pesma. Pesma Ivana, dobar dan, dobrodošla. Ovo je, kažem, dokaz, upravo ova pesma, da ono što vredi može da opstane, ali samo treba podsjetiti ljude. Pa, u pravu si, dobar dan pre svega svima, ali smatram da prvo pevač treba da ima svoju pesmu. Da prvo uloži u sebe, da ima svoju autorsku pesmu, da znači ne autorsku, nego izvođačku, pa posle može malo i da radi kavere, ali ipak treba da uloži u svoju karijeru. Znači, ti si od tih koji misle da treba ostaviti pečat. Ne treba praviti karijeru na tuđim pesmama, na tuđim hitovima. Mislim, nekom se to posrećilo i okej, ali po meni je realnije da i opet imaš neku svoju pesmu, pa ti posle kroz vreme i snimaj kavere, ali negde da budeš prepoznatljiv i da kaže da, to je njegova pesma i to on peva. A ne, ovo je pesma snimljena pre 30 godina i sad ja kao, nije moja, ovo je pesma Vere Ivković i pokojne i pokojnog Danila Ivkovića, koji su to odradili svetski, eto. Posle toliko godina je opet se peva i traži i meni je donela dosta toga dobroga. I posle ove moje obrade, ovo je klasična obrada, ovo nije kaver, ovo je studijski odrađeno, javila se pesma Šuška se šuška. Dejan Petrović je sa svojim bendom to snimio. Pa je izašla pesma Šta će mi šalvare, koja je hit čina. Hoćeš li to da uradiš ovako kao neka? Pa neću. Mislim, pa ta pesma se peva i nema potrebe. Sad kao ja glumim ludilo pa snimam studijski Šta će mi šalvare. Kao što sam rekao, nemamo mogućnost da to vidimo na televiziji, jer ne postoji niti neki spot za tu pesmu, niti neko gostovanje kad je... Ne znam, po meni bi bilo smešno da ja sad, ili bilo ko da je sad snimi, pa kao emituje, ekranizuje. Kad je pesma u narodu, već svakako i nek se peva. Najbitnije da se peva. Ali nismo mi sad, nije sad izmišljena topla voda. Znači, postoji mnogo pesama iz 70. i 80. godina koji su snimili više pevača. Znači, bar eto, na primjer, pesmu su snimili Cune i Zorica Brunslik. Pa zatim, Nada Topčagić je presnimila pesmu Marije Trajkovske Požurite ljubavi. Znači, nije to baš ono klasično kaverisanje, što se sad kaže, nego upravo obrada pesme, pa eto, Kvaka i Marinko Rokvić, Da volim drugu ne mogu. Pa dobro, ima tu i Marinko i Zorica Marković, Tebe nema. Tako je. Pa Keba i Nada Obrić ima se. Da, ali je to sve stvar do autora. Ali to su već izgrađena imena. To su već bili izgrađeni i pevači koji su bili zvezde i sada su. Ali ovi mlađi, ja opet kažem, nemam ništa protiv, ali ipak treba da ulažu u svoje pesme, u svoju karijeru, pa usputno mogu da rade i kavere i da pevaju i tuđe pesme, nije sporno. Dobro, ja ako pogledam tvoj Instagram, ti radiš 7 dana u nedelji. Pa skoro. Skoro. Bogu dragom, hvala. Šta je sad onako u tvom životu primat? Čitali smo, znamo šta se desilo. Ja mislim da ne postoji osoba koja ne zna šta se izdešavalo u tvom životu, ali onako, je li ti posao beg od svega? Pa ja nemam od čega da bežim. Ali stvarno, ja sam se oslobodila, tako da mi je mnogo lepo i nemam od čega. Ja sam jedna srećna žena. Nemam, ali zaista sam srećna žena. Nemam od čega da bežim. Onaj ko je tamo negde govori o sebi, ne gledam toliko, pošalju mi klipove gde o meni i da priča šta god hoće, to mene ne dotiče, da me vređa i ne može, ja sam to sve doživela za sve ove godine u svoja četiri zida, tako da svaku reč koju izgovori on pokazuje sebe i ne znam, jednostavno ljudi su zatečeni njegovim ponašanjem i svim tim nečim što se dešava tamo, meni je to sve poznato. To je on
I tek će biti, nije ovo još ništa. Ali, kažu svako čudo tri dana. Stvarno je trajalo čudo tri dana, njegov ulazak, pa intervjui pre ulaska, pa prvih par dana njegova priča o tebi. I kada si čista obraza i kada si sigurna u sebe sve ono što si radila, dala si, eto, par godina tom čoveku, završilo se. Ti i dalje ponosno stojiš, a on crveni na pomen tvoga imena, jer vidim da uopšte ljudi koji tebe poznaju ne veruju u sve ono što on priča. Pa ne da ne veruju, nego ljudi koji mene poznaju znaju da to nema veze sa mozgom, a s druge strane jako dobro znaju da sve vreme koje on bitisao pored mene, on nigde nije radio. Radila je Ivana Šašić. Tako da njihovo je samo ono što je meni bitno, kako si, da me pitaju kako sam. Ja sam odlično, ljudi. Ja sam srećna, ja sam mirna, jednostavno imam taj svoj mir. Nemam nikoga da mi soli nad glavom, niti da me vređa, niti da me ucenjuje, niti da preti. Mirna sam, srećna sam, ostvarena sam. Živim u svom, od svog, bavim se svojom decom, svojim poslom. Radim, Bogu hvala, kao nikad u životu. Mislim, stvarno, ja sam i 30 godina u ovom poslu i 30 godina radim, ali zadnjih godinu dana to je baš da se radi bukvalno svaki dan. I nemam razlog, ja ni jedan razlog nemam da budem ni tužna, ni... Pazi, kad su mi poslali klip da mi je čestitao rođendan, to mi je bilo ono kao, da li je realno? Na sve to, kad sam najgora i, ja kažem, pristala sam da budem najgora, da on ostvari svoje snove i da bude tu sada gde jeste, jer to je njegov životni san. E sad, kad kažeš trpela sam to, to i to, jel se sad jave ljudi koji kažu, e, govorili smo ti, nisi htjela da nas slušaš? Ne. I uopšte, koliko ima tih ljudi koji likuju nad čitavom ovom situacijom, jer su pokušavali da ti stave do znanja da taj čovjek nije za tebe? Ja nisam od onih žena koja će da živi sa nekim i da ga pljuje. Da se posvađam sa njim, pa da nazovem drugaricu, pa da joj sve kažem, on je ovakav. Ne. Ja sam jednostavno sve to negde držala u svoja četiri zida i tražila izlaz. A njega sam hvalila na sva moguća usta, misleći da će nekada se zalepi pa da ga uzme, što se na kraju i desilo. Ali dobro, ajde, sve to, život i bilo, prošlo, ne mogu da kažem da nije bilo i nekih lepih momenata, bilo je, ali ja sam neko ko to sve ostavi za sebe, idem dalje, ja nemam... A tvoja priča može da bude nauk drugim koleginicama, ne samo tvoja. Nisam ja jedina. Ne, to kažem, tu je i Maja Marijana, da ne nabrajam sad sva imena žena koje su muškarci iskoristili zarad svoje popularnosti, zarad para, zarad nečega što može da im donese boljitak u životu, samo boravak ili brak ili veza sa poznatom ženom. Ali je žalosno to što će on... On, ja pričam samo o njemu, neću da pričam o drugima, ostati samo bivši muž Ivane Šašić. Ja sam njemu mnogo puta govorila da se ne drži za moju suknju, već da pronađe sebe i da bude zadovoljan sobom. Ako bude zadovoljan sobom, bit će i sa mnom i sve će to biti drugačije. Ali jednostavno ljudi ne mogu da pronađu sebe jer nisu sposobni. Eto. Da pronađu sebe i da se bave nečim što će da ih usreći. Ja odem na svoj posao, ja sam srećna. Ja sam umorna, ali sam srećna. E sad kažeš, ja sam umorna, to se vidi nekako na, kažem, ja kad pogledam tvoj Instagram, ti si non stop na nekim nastupima. Koliko ti to sad znači što publika uživa? To sam pitao malo pre i Nelu, i to kad se pojaviš negde, što te zovu da dođeš ponovo. Znači, kad se ne vidi umor, koliko god da ti je teško u životu, imala si tu fazu da si svakodnevno morala da odgovaraš na pitanja šta se dešava, a ti moraš da odeš na posao i onda osmeh, glas i srce. Najbitnije je da imaš taj duševni mir, da si ti čist sam sa sobom. Sve je to posle mnogo lakše, a tvoje je da radiš. Niko tebe ne pita da li si ti neraspoložen, da li si bolestan, da... Jednostavno, takav je naš posao. Da svoje brige ostaviš kući
I ja recimo radim generacijama u istim familijama, to je već za ovih 30 godina, ne znam, pevala sam i veridbe njihove i svadbe, pa dečija rađanja, pa krštenja i posle i dečija punoletstva, to kod mene ide tako lančano. Tako da, kod mene je sve onako kako treba da bude. E sad, kad su ti nastupi u pitanju, ti pevaš teške pesme. Znači, ti pevaš ono što malo koja koleginica hoće ili može da peva na tim veseljima, a to su neke pesme koje znaju pravi ljubitelji dobre narodne muzike. Pa imam sreću što sam se rodila te godine, pa imam dovoljno godina, pa imam sreću što imam toliko radnog iskustva. A opet, volim da kažem da i taj moj Šabac, i čuveni radio Šabac koji je bio najslušaniji radio u celoj ex-Jugoslaviji i imao najveću fonoteku u ex-Jugoslaviji, tako da se ta narodna muzika i sve to slušalo dobro. Pozdravi, želje i čestitke. I naslušana sam i volim ja to, ja volim te dobre kvalitetne pesme i Bogu hvala pa mogu da ih pevam. A i sad da se malo našalimo na temu i muzike, a i tvoje bivše veze. Pevaš li pesmu Moga mila pogodila šljiva, pošto znam da je to bila omiljena pesma tvog bivšeg partnera? Pevam sve kada mi poruče, nije to. Ne znam šta će onda peva kad bude izašao i kad bude morao da pogleda nekim ljudima u oči. Ja kažem, vratit ću se na to, o meni možda priča šta god hoće, to mene ne dotiče uopšte. Ali je jako strašno što pominje ljudi iz spoljnog sveta koji su moji prijatelji, koji me pozivaju pa kažu kakvi smo mi prijatelji, kakva smo braća, kada smo se družili, ako smo ga vidjeli 2-3 puta sa tobom ili upoznali smo ga preko tebe, tako da to će biti jedini problem. Ne možeš ti ući u što ja kažem u televizor i da lažeš od prvog dana. Pa ne znam, renta kar, pa limuzine neke, pa stan u Crnoj Gori, pa ne znam, ja za to nikad čula nisam. Ja živela s tim čovekom, ja to nemam. A možda sve to kupljeno od tvojih para, a da ti ne znaš? Nemam ja tolika para da bi mogao da kupi bilo što. E sad, kako je to pravno regulisano? Sad to, ja mislim da nikad nisi pričala na tu temu. Kakvom ste vi sad odnosu? Je li to skroz završeno i pravno i to? Mi smo se razveli sudski 2. avgusta. Sudski sporazumni razvod braka, naravno, nismo imali zajedničku stečenu imovinu, nismo imali decu, nismo imali ništa, potpisali smo se i razveli za 2 minuta. Ali bilo teško doći do te tačke da to bude sporazumno, s obzirom da, eto, ti si radila u tom braku, on je tu bio sa strane. Pa ne. Jel tražio nešto? Pa tražio je da je on, tražio on svašta. On je išao na to da je od mene napravio ime, da ja sam zahvaljujući tu gde jesam, zahvaljujući njemu. Ali ja imam testament napisan već odavno, tako da ja nemam ništa. Sve moje dece. Tako da bi se i tu zeznuo. Ne daj Bože da mi se nešto desilo. Ne bi mu ostalo ništa. Kako sad, što se tiče muškaraca? U penziji sam. Jel tako? Da, da. I mnogo mi je lepo. Jel definitivno, znaš, ono kao atraktivna žena, ali 2 puta si se upekla. Bar onako što mi znamo. Ne žalim ja. Ja iz prve veze imam 2 zlatne dece. Ja ne žalim ni za čim u životu. Ja sebe ne tretiram savršenom ženom. Po meni je savršenstvo dosadno. I sa svim svojim uspesima i padovima, o čemu ću da pričam kad budem imala 60-70 godina? Da sam domaćica, mislim, ne domaćica, nego da i nisam imala život iza sebe. Pa treba se nečega i sećati. Kako sam ovde bila pametna, kako sam ovde bila glupa. To je život. Ideš ti stazama Lepe Lukić. Jel da? Nekale, ja volim lepu. Ali treba živeti život. Ne možeš ti sad kao opekla sam se, negde sam se tu prevarila, loše sam procenila, pa ću sad da patim do kraja života. Ja nemam vremena za to. I nemam razloga za to. Možda se pojavi neki gospodin koji će vredeti moje pažnje. Možda. Za sada sam u penziji.
Dobro. E, ono što je bilo pre nego što si došla ovde u studio je sastanak u Udruženju, Savezu umetnika. Koliko se stvari za vašu branšu menjaju i koliko su se promenile u poslednjih par godina? Nekako, mislim da se mnogo ljudi sa estrade onako malo štrecnulo kada je bila ova korona, pa da su uplaćivali doprinose. Ne može samo da se živi od tih honorara i od svega, nego su počeli da razmišljaju to šta će biti jednog dana kad prestanu da pevaju. Pa jeste, negde nas je i država prepoznala, pa smo dobili i tu pomoć za vreme korone. Ali oni pevači koji su i muzičari koji su regularni i koji su vidljivi ovoj državi i zakon. E sad, ima dosta kolega koji ne žele da budu vidljivi, pa ne plaćaju te samo doprinose ili šta, on nema prava da se buniš. Tako da bilo je, imali smo te dva puta, jednom 3 meseca i jednom 2 meseca. Ali to hoću da kažem, koliko je to bitno spoznati da, ok, slava, popularnost, novac dođu i prođu, ali kao i svi ljudi od nečega doći će ta penzija. Pa to je ono, ja recimo imam već 3 godine status estradnog umetnika. Jako je bitno, jako je bitno da si osiguran, da imaš sutra penziju, bez obzira na sve. Festival, to je Savez organizuje i festival Sabor narodne muzike. Šta se dešava sa tim, ne znam koliko si upućena, s obzirom da si tamo? U aprilu će, evo, imali smo sad sastanak, pošto sam u odboru Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije. U aprilu, krajem aprila će biti ponovo Sabor narodne muzike. Tako da autori mogu da šalju svoje pesme. Dobro, tebe slušamo, pošto smo nekako navikli pobednica prvog festivala. Ove godine, u stvari sledeće godine neću. Ti svake druge, onako? Neću. Ili ćeš na prestupnu? Imala sam lepu pesmu na ovom sad, da sam, po meni je bila savršena za taj tip, i lepo sam je otpevala, tako da sad neka dođu drugi. Nova pesma, to sam te pitao i prošli put, ima li razloga uopšte snimati nešto novo ako si na terenu rasprodata, jer ti ta pesma donosi nešto i to pojavljivanje u medijima donosi nešto? Pa znaš kako, ove godine sigurno neću, baš iz tog razloga, jer bi hejteri odmah rekli, evo, iskoristila je ovo njegovo u zadruzi, pa sad kao ona traži prostor da se reklamira, ne pada mi na pamet. Što se tiče posla, nemam potrebu. Volela bi zbog sebe same, čisto da, ali imam tu Saborsku koju sam otpevala prošle godine, u stvari, pa da, prošle. Kad je bio Sabor, bre, u maju? Da, u maju. Ove godine. Eto, sad, pre par meseci, nema potrebe da snimam nešto novo, do godine vidjet ćemo, a bitno je da se radi i da radim. Na terenu se peva sve i svašta, tako da od te nove nema potrebe sad. Dobro. Još samo da kažemo, gde si za novu godinu, to je nekako i možda najaktualnija tema sad. Još uvek nisam ništa dogovorila. Znam gde sam prvog i negde ceo januar sam završila, ali nešto ne juri. Biće. Izleteće nešto dobro, tako da meni to... Još najbolje je da je u Šapcu, da bude blizu kuća. Najbolje. Najbolje, evo, i iskreno ispremam papire za američku vizu, možda ode malo do Amerike, tako da... Ništa, javit ćeš nam se odande. Hoću, lepo, sigurno. I pratimo te na Instagramu, tako da sigurno ništa neće izostati. Sve ja to puštam. Ruža Rumena je aktivna non-stop. E to, još samo to sam te pitao i prošli put. Ruža Rumena, jel ti to menjaš ime? Ne, nego sam ja počela da zaista uživam u svom životu i da se šalim, i nekako sam na Facebooku počela to Ruža Rumena, kako sam lepa, pa sam počela samu sebe da hvalim i mogu ti reći da me svi sad zovu Ružo. E pa Ružo, hvala ti na gostovanju. Hvala tebi na pozivu. Vidimo se uskoro i ja mislim da je ovo poslednji put da se oglašavaš na ovu temu. Ma ne, imam ja problem, veruj mi, ja sam toliko mirna da to mene uopšte ne remeti.
njegovo bitisanje tamo meni uopšte ne remeti i jednostavno zahvalna sam toj ženi, kako kaže moj Nemanja Nikolić, ona je zaslužila da svako jutro kada ustaneš da joj ubaciš 100 eura u sanduče, spasla si se, ženo. Hvala ti, Ružo. Slušamo još jednu pesmu, a nakon toga uskoro u studiju najstarija pevačica na ovim prostorima, Dobrila Ivanovski-Čaprić.